Ovih dana dosta se u medijima piše, u novinama, o različitim političkim pripadnostima poznatih ljudi, medijski eksponiranih. Jeste li se pokajali za vaše određenje određenih godina kada ste se deklarisali? Ne, naprotiv. Levičar se nikad ne kaje ničemu. Ja sam levičar od rođenja i ja nisam ulazio ni u jednu partiju dok se nije pojavila ta koja ima levičarski predznak. Konačno i dan danas ja nisam bez partije. Mi smo moja generacija i ja posebno odrasli uz nekakvu partiju, da li Savez komunista, da li pre toga i udruže, odnosno izviđači, pa ne znam, pionirske organizacije, omladinske organizacije, takva generacija, šta znam. I kad se pojavila ta partija, ja sam normalno bio jedan od osnivača. Nikad se nisam pokajao, naprotiv, mislim da to partija koja imala je jedan od najboljih programa od svih koja sam kasnije. Ja sam bio zainteresovan za taj politički život još dok sam bio mladi u Nišu. Ja sam posetio sve moguće promocije svih partija koje su dolazile. Gledao sve to od Draškovića do, ne znam, Šešelja, do bilo koga. Svi su oni dolazili u Nišu i promovisali svoj početak. Nikde se nisam, što kažu, upecao. Je li vašu karijeru negde to, kako da kažem, i usmerilo taj moment? Je li bilo određenih posledica zbog pripadnosti? Kako da ne, pa 2000. godine počeo slom. Ja sam znao za to. Hrabar sam bio, šta da radim. Nema, čovjek mora svoje da izgura svoju. A treba li umetnik uopšte da pripada nekoj partiji? Treba kao svakom čoveku, zašto ne bi? Nisam, što ne bi trebalo lekaru? Pa je to zbog takvih stvari koje se kasnije desi. A sad lekar je u, ne znam, kod radikala, pa neću da idem kod njega, jer je radikal. Mislim, nema nikakve veze. Taj period o kome govorite, to je 2000-te pa nadalje od kada kreće nizbrda. Da, 2000-te, opasno, 2000-te i nadalje, to je jedno potpuno zatvaranje mene. Ja sam... Kako to izgleda? Ne zovu vas, javljate se, ne odazivaju se na pozive? Ne javljam se ja nikad, ja sam čekao, ja sam znao to može prođe. Ja znam iskustvo starih. A jeste se borili da to promenite? Sedite, na primjer, u nekom društvu i onda kažete kolegi, čekaj bre, zašto nećeš da me uzmeš u podelu? Kakve veze ima politika i moj glumački rad? Nisam nikad to radio, ali se to znalo. Mislim da ne komplikujemo ljudi. Pre svega nisu hteli o tome ni da pričaju. To je takvo vreme bilo. Jednostavno, takav je dogovor i gotovo. I znao sam to. Onda sam ja krenuo sam da radim.